i pošto su prošli svi praznici i vraćamo se polako u naše dnevne aktivnosti, sve naše obaveze koje trebamo da odrađujemo u kući, to jest ja kao žena, kao majka, kao neka najnormalnija osoba koja završava sve svoje obaveze i koja snima ovdje za vas, za YouTube, za sve koji ste prvi put ovdje, da vam se predstavim. Ja sam Ljubica Detox, dolazim iz Srbije, živim u Austriji. Imala sam svoje zdravstvene probleme i sve sam ih rešila detoksikacijom i zdravom ishranom. Svi koji niste pogledali one prethodne videe, možete da pogledate, a danas, kao što vidite u videu, pravim za moju mašinu za suđe, pravim kockice, jer i ovo sam izbacila iz kuće, ne samo kreme i tako te stvari, ali naravno nisam mogla sve to da nasnimam, da vam pokažem, da vi vidite šta ja to još koristim za sebe, tako da bih voljela da ostanete sa mnom dalje u videu, da vam pokažem kako ja to pravim, jako je lako, to je umeđu vremenu dok se pravi večera ili ono, 10-15 minuta napravite na veče, jer kažem, iza kamere je mnogo to lakše da se napravi nego kada se ovako vuče kamera, stalak, svetla, i da bi sve to napravili, pravila sam ih 100 puta, ali vama nisam mogla da nasnimim. I rešila sam sada kada su ovi praznici bili da počnem da pravim i ovakve tematske videe, zato što su jako potrebni meni, a Bog me i svima, zato što znamo šta koristimo i sa čime peremo naše suđe, pogotovo ko ima malu bebu, znači da treba da se pazi sa čime se pere te flašice, ta posuđe, mada je i to sve dosta promenjeno. Ja sam, hvala Bogu, u činiju, moj sin je mnogo voleo da jede, tako da smo bili u porcelanskoj činiji i evo ga, porastao je, hvala Bogu da je zdrav i da je dobro, jer ove plastike nisu baš nešto zadovoljavajuće po meni, ali dobro, koristimo ih još uvek, imamo ih svih u kućama, ali ja se bar trudim da, eto, koliko toliko što se tiče, kao što znate, pravljenja krema, sapuna, praška za pranje veša, tečnog, običnog, ja to sve pravim sama i nije mi teško, zato što stvarno malo mog potrošenog vremena donosi zdravlje nama u kući, jer kada spavam u čistoj posteljini, pogotovo sa praškom koji je na prirodnoj bazi pravljen, ništa bolje, ništa zdravije. Zašto moram da koristim sve te omekšivače i te stvari koje nisu po moje zdravlje prvo dobro, a naravno i po moje dete, ali ja uvek pričam u svoje ime, čak i to ne spominjem, moju porodicu i tako to sve, jer je nekako, ja sam fokus na ovom YouTube-u i tako bi trebalo i da ostane. Zato što, onako, kao sad sam ljubavna, ne, naravno da nisam, ali oni su sve tamo iza kamere i ne videti ih, jer oni su tu moja najveća podrška, ali ipak želu da ostanu u pozadini. Tako da ja danas pravim svoje kocke za pranje suđa, pošto ja ne volim da perem suđe na ruke, znači to je nešto što no, ali trudim se da uvek imam dovoljno kocki za pranje suđa i uvek dovoljno praška za pranje veša, jer kod mene se non stop ili je jedna mašina uključena ili druga, što ja kažem, moje dve svekrve, brate, rade 24 sata. Tako da vas ne dužim ovde previše, okrećem vam kameru da vam pokažem šta ja to pravim i šta ja to koristim za moju mašinu za suđe, tako da, ljudi moji, ništa nije toliko strašno i potrebno od stvari, idemo da vam pokažem šta to radim. Ljudi moji, evo, pripremili smo sastojke šta nam treba za pravljenje kocki za pranje suđa ili perlice ili kako već nazivate, sve zavisi koji iz koga kraja dolazi i ima različite nazive. Ja sam ovdje pripremila tih par sastojaka koji meni trebaju i već je sve pripremno, odmereno i ovako će vam biti lakše. Ja sam ovdje stavila punu čašu soli, znači trebalo je, ja sam napravila duplu dozu da bi imala za više. Ovdje imam limuntus, 4 kestice, one male iz Srbije. Pošto sam dobila, trebalo mi je nešto drugo, ali evo, iskoristit ću, pa ću ovdje kupiti još. Uzela sam 2 čaše sode bikarbone, znači odmah sam napunila da to sve lakše vama ide i da jednostavno proces bude kraći.
Ovde imam eterično ulje sa malo vode pomešano, pošto je već pri kraju. I ovde imam destilisanu vodu, neko stavlja od neke druge marke, da ja se to ne bih reklamirala. Neću. Strog sam onako rekla da neću da reklamiram ono što mislim da možemo to jeftinije da prođemo i ne moramo da naručujemo te druge stvari što žene reklamiraju, jer ja gledam da što bude na prirodnoj bazi, da ne moramo ništa da kupujemo ono što ne moramo da kupimo. I treba mi jedna ovakva činija plastična, nadam se da se sećate nje, ima je kod mene u videima, ja sam nju odvojila sada za takve stvari. Ona je više onako letnja bila za pranje voća i povrća, sada sam je odvojila da koristim za pravljenje kockica. Tako da idemo sad proces pravljenja. Šta je potrebno? Potrebno je da ovo počnemo da isvratim ovde, sad ću da vam pokažem. Počinjemo pravljenje, znači sipamo sodu bikarbone, jednu celu čašu. Uzimamo i drugu čašu sode bikarbone i sve to stavljamo. Kada smo isvrnili ovu drugu čašu, znači tu završavamo što se tiče sode bikarbone. Kada smo dodali ove dve čaše sode bikarbone, dodajem soli. Znači cela čaša ide. Tako da imamo dovoljno količinu kocki, otprilike oko 50 komada je, dovoljno je da izađe. Kada smo dodali so, sada stavljamo ovu limunsku kiselinu, tako da imamo onu miris. Što se tiče limuntusa, vi znate kako je to lepo za sokiće i to ko pravi. Tako da, sećam se kad sam bila mala, kada smo pravili sokove od limuntusa, tako da ide sada i u perilicu. Kada isvratimo sve, čaše odlažem ovde, ja imam ovde rastvoreni već reći eterično ulje i sada ću sve to da sipam unutra. Sada kada sam uzela eterično ulje, ono je razblaženo sa narandžino eterično ulje i voda, zato što sam već isprala iz flaše. Ja ovako malo razredim da ne bi počela reakcija od sode, tako da mora da se pazi. Kada sam sve to stavila, onda uzimam kašiku da to sve lepo izmešam, tako da ćemo imati odličnu kombinaciju i mirisa i, što kaže, i ukusa. Šalim se, ne ukusa, naravno. Dobro, sve je jestivo, ništa nije strašno. Eterična ulja su hladna i kvalitetna. Može da se koriste ova moja koja koristim u inhalaciji, tako da ja to koristim i za druge stvari, tako da ništa nije da nije jestivo ili da nije kvalitetno. Tako da se ja trudim da sve što kupujem, kupujem kvalitetno i da bude zdravo. Sada nastupa glavni sastojak, to je voda. Svi znamo koliko nam je voda potrebna u našem zdravlju. Znači, gledam ovako pumpica da ima i da malo poprskam, pa da ostavim, pa onda da promešam. Moram pažljivo, pošto imam baš veću količinu. Onda prskam dalje i tako mešam dokle god ne bude promenjena tekstura ovoga. A to ću da vam pokažem kako to izgleda kada se dovoljno to natopi. Tako da gledate, pratite isključivo proceduru, ali stvarno funkcionira odlično. Lako se, kažem, pravi to ih nekih možda par minuta, ali treba vremena dok se to sve nasnima. Inače, kada ste iza kamere, to dok, ne znam, pečete nešto u rejerni ili kuvate ili šta već radite u kuhinji, za par minuta napravite 50 do 100 komada i onda ste mirni za nekih možda 3 mjeseca. I naravno, budžet je smanjen. Voda je jako važna ko ima čistu vodu. Kod mene u mom selu, nekad kad sam ja bila mala, davno, davno sam već otišla, sa nekih 15,5 godina sam otišla, tako da ne znam baš trenutnu situaciju, ali znam da li mnogi ljudi nemaju ni vode. Mi imamo jedno parče zemlje gde imamo izvorsku vodu.
evo, izvorsku vodu gdje celo selo dolazi da se napaja. Sada je selo polako postalo sve manje i manje, ali su to jako dobri ljudi gdje idu na taj izvor gdje je moj pokojni otac otvorio naš deo gdje je to ograđeno i stavio je da svi ljudi mogu da dođu da natoče vodu. To je izvor koji je izašao u našem ovo, kako se zove, delu. I to je godinama, evo ja imam već 40 godina i moj otac je dosta stariji od mene, tako da je on to otvorio i on je još kad je bio dete, imali smo tu izvorsku vodu, znači kaže se da ako ima izvorsku vodu da su dobri ljudi, tako da se nadamo da smo mi dobri ljudi, ono, ali naša dela govore više od naših riječi, tako da gledajte na delima kako se ljudi ponašaju. Tako da mi kažemo u našem selu imamo u našem polju gdje mi imamo našu zemlju, imamo izvor sa vodom. Tako da ljudi moji, ko zna, možda jednog dana ko dolazi za moj kraj, a ja budem dole da se družimo. Ko zna šta će nama sve doneti ovo druženje na mom YouTube-u. Možda bude i neka veća saradnja ili da... Nemam pojma, možda će biti neko slikanje tamo u tom delu. Ja i dalje prskam ovo, nadam se da vidite. I pričam vam kako je voda važna i kako se... Da, ja sam na toj vodi odrasla, sad sam se setila, eto. Ja sam pila sve tu izvorsku vodu kao malo dete. Ljudi moji, baš bi volao da odem sad da vam to slikam. Sad imam ono želju da odem, ali nažalost ne mogu. Da, i moje dete je do... 7 i po godina, 8, kada sam ja bila kod mojih jedno vrijeme roditelja, isto išlo na taj isti izvor i pilo je vodu. Tako da smo mi to familijarno si na tom izvoru, mogu da vam kažem. Tako da je život čudo. Ljudi moji, po mojoj proceni ovo je sve dovoljno natopljeno, dovoljno je određeno ovako da se drži. Sada ovo... Sve ćemo da stavimo u ovakve kockice. Sad ću da vam pokažem proceduru. Znači, treba mi jedna mala kašičica gdje ćemo polako ovo stavljati. Ja stavim ovako. Moramo već da počnemo da ga radimo zato što treba malo više vremena. I lijepo sve to utiskujemo. Dokle god to ne bude dobro utisnuto. Moram još da dodam. Ovo malo povučemo oko sa strane. Bog me, imam ja ovdje malo više sada posla, zato što trebam već da to ovako utiskujem. Sad ću ja ovako. Nadam se da vi to već dobro vidite. Kada nešto tako radi, malo se desi da zaboravim da je kamera tu. Sad ću da vam to pokažem kako će biti. Ljudi moji, evo ja sam utiskala jedan... ovaj kalup, tako da pogledajte kako to izgleda. Ovdje imamo, znači, 2, 4, 6, 8, 10, 12 komada. Ja ću napraviti sigurno jedno 4 do 5 ovakvih pakovanja, tako da ćete da imamo stvarno dosta. Ja ovo snimam malo pre nove godine, tako da ćete da vidite posle nove godine, ali za novu godinu imamo uvijek dovoljno suđa oko slava, praznika i svih ovih koji dolaze stvari, ali da vam kažem nešto, kada je veća mašina i gledam da bude ova formica kocki, da bi jednostavno postiglo taj kvalitet pranja. Tako da pokazat ću vam kako to izgleda kada odstoji, ja stavljam na 24 sata ili 48, sve zavisi koliko mi treba da se osuši. Ako ne mogu da sve to odradim u jednom danu, gledam da sljedeći dan napravim, pa onda ih izvadim kada stignem. I pokazat ću vam kako ih pakujem. Ljudi moji, jedan deo kocki je već gotovo. Odstojale su na 48 sati, bog me, kod mene, zato što nisam imala vremena da to odložim. Evo, one su već gotove. Ja imam više kalupa, oko nekih 7-8 kalupa, tako da sad ću da vam otprilike pokažem proceduru. Ovdje sam spremila, imam ovako nešto plastično i, bog me, da vam kažem, spremila sam jednu teglu da može to više da stane. To je tegla ovakva staklena, međutim ja ću stvarno imati dovoljnu količinu i to ću da vam pokažem na kraju koliko je sve to izašlo. Tako da idemo sve ovo da pakujemo.
Evo, ja sam počela već prvo u tegu da ređam, zato što imam veću količinu i treba mi malo više vremena dok to sve naslažem, naravno i da vam nasnimam. Kažem, procedura nije teška, pogledajte kakve su kockice. Procedura nije teška, lako se pravi, ali kada se snima, ono ali. Zato što, naravno, trebam i vas da ispoštujem, da čisto vidite, jer ovo je stvarno lagano i kvalitetno i ne moram da razmišljam narednih 3 mjeseca koliko ću imati što se tiče ovih kocki. Ovo bi bilo ovako. Ja imam nekih 4-5 pa, ovi, kako se zove, kalupa, kao što vidite. Sada ću sve to da napunim i da vam pokažem završni deo i onda ćemo ono resto raditi iza kamere. Ljudi moji, pogledajte koliko je to kocki. To je samo iz jednog ovog manjeg kalupa i jednog većeg. Tako da ovdje ima, ne znam koliko kocki, ja sam već stavila da se pere kod mene suđe. I za, evo, za pola sata dok ovo sve sredim u kuhinji, bit će ovdje još kocki i dopunit ću vjerovatno i ova puna činija. Možda u nekom vlogu ću da vam nasnimim koliko ja to napravim, imam za narednih 3 mjeseca. Ako vam se sviđaju ovakvi videi, želim sve da vas pozovem da me zapratite na YouTube Ljubica Detox, YouTube Ljubica Moć Prirode, Instagram, gdje izbacujem skoro svakodnevno novitete, nove stvari, šta ja to radim u privatnom životu, naravno bit će i mojih sljedećih vlogova, tako da možete da vidite ovakve prirodne stvari, šta ja to pravim za mene i šta to može vama da pripomogne, naravno da uštedite sad na što se tiče novca, da imate lako kod kuće, jeste malo to, kažem, posao, ali nije ništa strašno, tako da ljudi moji, moje kocke za pranje suđa. Ljubim vas puno i vidimo se u sljedećem videu.